polako se pojavljaju sve ovo što možete da kupite za tu količinu i sada možete da odaberete bilo koji boks, šta vam se dopada. Kada odaberete što želite, stisnete dugme. Oduševljena sam, nisam nigde videla, nisam čula do sad. Nisam do sad čula da negde ima to i ja sam oduševljena.